Dobro. Nemoj da uvijek budem budale. Ko je budala? Ja i ti. Ovo sam uvijek pametan, samo što... Hej, evo jagoda, vidi koliko ima jagoda. Evo. Evo ti još. Evo i tebe. Milan! Evo ti pa najza, jebote. Nemam rakije više. Čakaj. Nemam više rakije. Ja nemam rakije. Dobro ima piva. Nestalo više brlje. Di je? Jo, evo je prazna jebote. Dobro si jebote. Pa dobro. Sad ćem, sad ćem. Da vidim. Daj malo soli. Zagrli ga, Hido. Evo ti tam sol. Zagrli svog muja rana. Evo. Neću. Evo ti sol tam. Neću. Stani. Idi. Hido. Idi osim mene. Hido. Hajde. Dajte mu malo svešti na glavu. Da ga uslika na. Nikada. Ne. Ja sam zlo. Ej. Ja imam tri džamije. Ja imam Jednu. Ja imam dva dimnjaka i fabriku. Šta ti imaš? Nemam ništa. Evo ih šta imaš. Jebote. Ja sam vlad. Podval. Jebe li ti. Podval. Molim. Sam, podval. Ja ti kažem kao bratu, nemoj sjedi na svom mjestu, ja nikog nisam uvredio, ja idem sad lepo kući čisto pošteno, ja sam danas imao malo u broju posla, sad idem kući, ujutro treba doći sa knjižicom, sa kartonom, opet birovom. I da završim posao svoj, idem kući. Ti si svoje završio. Još to... Pa kućeš na biru, kad si ti završio. Nemam! Šta si rekao? Nemam! Pa nema. Fali mi staža, moraju mi namiriti teke. Kako je? Imam ja ovog još knjiva, imam te napiješ. Da, Hido, dajte mu Hido svešti. Daj, dam ja napišem. Daj go! Cove, da ću kravu jove. Ujebut. Šta? Ko? Pa ko je rekao? Pa neće nam ljudi. Nema, neće. Oči moj. Ma ne. Daj zapevaj tu pjesmu, ponovi tu. Aj, a ja ću ponovi. Aj. Igraj mala, na celove, da ću kravu i ove, oj. Dudo, ovde moj, kuda hoće kroz dolove. Ovdje ja pušao teke pa daj. Ja sam! Posoli, ovdje vam! Pa dam, daj posoli ovdje, posoli. Ovdje je sve ovo, daj posoli, ovdje vam. Kad mi grc ruku, ujebe. Pa ja nisam posolio dobro, ne. Daj, njega zabrali ovo Hido. Ovdje vam, daj posoli. Daj posoli ovdje. Jedi. Pa lijepo ovdje. Daj malo posoli ovdje, daj posoli ovdje. Aj zapej onu pjesmu, kako se zove ovo? Udo, tu posoli. Ne posoli tako, bez soli jebut. Nije mi ukusan bez soli. Pa tako je bez ukus jebut. Oj, majko draga. Oj, majko draga. Što ti je rodila? Oj, moramo! Moramo! Ovdje čombe, nadaleko. To si ovo, šta je ovo? To ti je voda. Koliko ja ti doneo pivo jebati. Pa ne bi ja tebi slago govorio. Evo vidi, ja pivo. Ne, to neću. Ja nisam kaknu. Pa ko ti je rekao? Ko ti je rekao da si?
Ja nisam šlak. Čekaj, ovdje ti vam kapu. Ovdje ti kapu. Sad kad su tebo bacat, ja imam 10 odijela kod... Daj moj. 10! Daj, evo se, ba. Pitaj Brajke. Koji Brajke? Ja imam čerku od prve zemlje, 3 puta zemlje, 4 zemlje. Ne može, ba. Tri žene, jel? Da, Hino, poljubila tekaj vas. Ej, kaže da su 3 žene umrle, 3 puta se ženiju. Eto, znam Brajko. Jel, Brajko, oj va! Jel, 3 puta se ženiju, jel? Oj va, i sad smo žene. Naga. Čekaj. I on je sada redu. A sad jel? Jel, paš? Mam od prve žene, Šta imaš od 61. godini kad sam se ženio. 15,5 godina imam sad čerku, ona mi je umrla 5 godina, s njom živio. A ona je umrla u 21. godini. Ostalo mi čerka od njih 17 mjeseci, jedna je sad u Ameriki, pošalje mi $. Da, nemoj pričati. Oj, u Ameriki! Kod koga? Ej! A gdje je druga? Druga, isto, 3 puta je sekli nogu u tužu. Uj, čuj ovo. Tako znaš Zinka. Čuj ovo. Drugu ženu seklu nogu, 3 puta se. A treća žena? Ona od nju ženio 27. godina na Tešanicu, a ova mi Zinka na Dekli bila. Pa i nju ne tiru, a ovu dovedem 2 mjeseca sa Tešanke na biciklu. Da, na biciklu bo. Nije prošao autoput, asfalt, druže moj. Ej, znači kad je, čekaj, koje to godine bilo? 60. Koje godine bilo? Ajde. Nemoj da lažeš, koje godine bilo? Ja jebote, ja sam mislio da ti slagat jebote. Oni Lidika jebote, evo ga, oni Lidika jebote. Jer ja sam... Usto. Ej, 28... Ja sam mislio ti vaši, da se slagat. On kaj 5 minuta, Ti 5 minuta prošlu put. Vasveo sisti. Može. Nemoj baviti. Šta je? Ajde. Vasveo sisti. Ajde, pakuj se i idemo. Ajde, pakuj se, ajde. Da, ima on. Sloni se s video. Ima li, jel moj zet drek? Ode vam. Jel? Ivro. Ajmo, švić. Dohi vas švić. Jel on moj zet? Nećemo naći. Mamar ne mora razbije oko pičku. Prestano kad ti nemaš par. Gdje ti je ono? Gdje ti pare? Kažu sam, si torba tamo. Si torba. Ajmo. Joj, Dudo! Kako ti njemu znaš ime? Kome? Dudo. Čakaj, Lidika! Pa ne govori sam. Reku, aj slika je malo samo mene i njega. Odi vam, evo. Ne mogu kad kaže da ne mogu. Daj me. Pa ne mogu. Ode polesije, pa je taj... Pa ne mogu, šta će pio? Polesije daj Ja rako. pivo uopšte ne troši. Hej, a misli mene, hej! Mene misli pravi budalom koji nasu vode, misli onda se strahnu. Pa misle! Da ti vode. Ja imam vode, ja imam i para i reći. Daj, Lidika, jebote. Buši licu, jebote. Joj, Oni se otale! evo ti jago da prodaju. Ja prodaju jago.
4 marke kila. To će ti smeće jebem. Koliko hoće? Gadi džabi. Treba to pod pritiskom. Može ovako. Kako? Pod pritiskom saprat. Kakva je kvaliteta? Trula. Pa probaj, Dobro, jednostavno trula. To je otravu. Ovo otro, jednostavno trula, hajde. Živote. Trula. Gdje je tvoj pardaj što troši? Evo, ti voda. Pardaj.